Vojvodina, Novi Pazar 3:0. Drugim uzastopnim trijumfom sa 3 gola razlike Vojvodina je učvrstila uverenje da je kriza rezultata deo prošlosti i da ova generacija fudbalera vredi mnogo više od utiska iz evropske odiseje. Bez obzira na to što slaba novopazarska ekipa niti jeste niti je mogla da bude merilo za poređenje, valja istaći da je Vojvodina naročito igrom u prvom poluvremenu najavila da joj jeste mesto u vrhu superligaške tabele. Prvi gol posle prekršaja Šarca na Merebašviliju postigao je Ilić iz 11-terca u 11. minutu, da bi u 36. minutu Mojsov duplirao prednost Vojvodine. Opet je Merebašvili započeo akciju. U intervalu nadoknade vremena Abubakar je stavio tačku na prvo poluvreme, ali ispostavilo se i na ceo meč, barem što se rezultata tiče. Iz ne baš sadržajnog drugog dela izdvojili smo sam kraj susreta, preciznije poslednji minut, kada je sudija Paunović iz Kladova dosudio 11-terac na Stojanoviću. 2 put ga je izvao Spasojević, ali rezultat je važio iz prvog poluvremena i ostao nepromenjen do kraja. Vojvodina, Novi Pazar 3:0.